Hvala, kolega Arsiću.Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje o povredi Poslovnika? Pozivam sve narodne poslanike da ne vređamo jedni druge. To je važilo i za Šarovića koji nije tu.Vjerica Radeta, izvolite. Ako opoziciona politička stranka kaže da sumnja da vlada otima pare, to je politički stav i to nije nikakva uvreda. Ali ako narodni poslanik sumnja da njegov kolega zna da čita, to jeste uvreda. Ako kaže poslanicima koji doduše ne sede ovde da su bagra, to jeste uvreda. Slažem se ja da jesu, ali to jeste uvreda. Evo, ja ih uvredih. Ali, kolega pre je rekao da ja nisam dobro izbrojala jer ste vi jutro počeli sednicu i tako dalje. Jeste, gospodo. Umesto u 15 do 10, u 10 i 5 ste počeli da glasate zato što ste vlast, a niste uspeli da obezbedite kvorum za glasanje. I ne prebrojavam vas ja, prebrojava ste se sami. Sad vas ima sve skupa, izbrojite se, evo 35. I tragedija je da neko ko je vladajuća većina nije zainteresovana da sluša raspravu o rebalansu budžeta. Nije rasprava samo to da vi pohvalite, nego da čujete, možda neko da ponešto i nauči i od Siniše Malog i od nas koji smo se stvarno ozbiljno pripremali za ovu raspravu i od vas, od onih koji su se pripremali za raspravu. Ali kako vi radite, drage moje kolege, kad ste završili glasanje i usvojili dnevni red, ono što je bilo na vratima, bilo je strašno gledati. To je samo tašna u ruku i trg, ko stampedo na vratima. Sad u toku dana, evo, kako ko završi od vas, kako ko završi svoj govor, tašna u ruke ode i ne vraća se. E tako vi funkcionišete ako već želite da predstavljamo narodu kako funkcionišu poslanici vlasti. Ne znam tačno šta je smešno, ali vi niti govorite, niti izlazite. Tako da, ako jednog dana budete govorili, možda ćete odmah posle toga i da izađete. I nije nikakvo čudo što vas već prebrojavaju za ovu novu poslaničku listu. Boga mi, evo, ako vide koliko ste danas zainteresovani za Sinišu Malog i za budžet, onaj što vas broji, imaće šta da vidi. Hvala, gospođo Radeta. Da li želite da se Narodna skupština izjasni u danu za glasanje? Ne. Reč ima narodni poslanik Vjerica Radeta. Izvolite. Dame i gospodo, narodni poslanici, evo, danas raspravljamo o rebalansu budžeta za ovu godinu. Pomalo neuobičajeno, s obzirom da kažete da je budžet u suficitu, da imate viška novca, da se radi rebalans mesec i po dana pred usvajanje budžeta za narednu godinu, ali nama je jasno šta je motiv i zbog čega je, šta je suština zapravo ovog rebalansa, koja se ogleda pre svega kroz zakon o budžetskom sistemu. Radi se o tome da vi zapravo ovaj budžet donosite u predizborne svrhe. I ovo jeste predizborni budžet. Zato što su posledice onoga što je predviđeno ovim budžetom, odnosno pre svega zakonom, izmenama i dopunama zakona o budžetskom sistemu, je upravo to. Mi smo, gospodine Mali, kada je donošen zakon o penzijskom i invalidskom osiguranju, vama tvrdili da je nedopustivo da vi kao vlada Republike Srbije preuzimate tu odgovornost i obavezu da određujete povećanje penzija i da to mora da bude, da način povećanja, odnosno usklađivanja penzija mora biti regulisan zakonom. Vi niste hteli ni da čujete za te naše primedbe i posledica toga je da u ovoj godini nema povećanja penzija. To što ćete vi da date po 5.000 dinara penzionerima i još prosto neverovatno kako vređate te ljude, pogotovo te stotine hiljada sa malim penzijama, kad pričate o tome
šta će da uradi, ne znam, ogrev, ne znam, slavu, ne znam šta će sve da uradi da za 5.000 dinara, boga mi, ko da je 5.000 evra. Dakle, stav Srpske radikalne stranke, i mi ćemo vam ga ponoviti i sada, da, napomenuli ste pre samo da vam ovom kažem, vi ste danas pominjali da će se penzije usklađivati po švajcarskom modelu. Ja ne znam da li sam ja nešto propustila, ne znam kad su bile izmene zakona i kad je to usvojeno. Vi ceo dan, ministre Mali, govorite da će se od 1. januara primenjivati švajcarski model. Otkud znate, ali vidite da vas ovi vaši bojkotuju, nema ih u sali, možda neće hteti da glasaju za izmene zakona koje planirate. I onda gledam već neke novine napisali, kaže, u Skupštini presečeno švajcarski način, švajcarski model obračuna penzija. Prosto neverovatno. Dakle, narod treba da zna, ne postoji u ovom momentu, danas, ne postoji model kako se penzije usklađuju. Taj model u državi Srbiji ne postoji. Da li će postojati, vidjet ćemo. Kao što prosečna plata u Srbiji nije 500 evra, da li će biti, vidjet ćemo. Govorimo o stanju koje je danas. A stanje danas nije ni blizu onoga što vi govorite. Sve je to lepo što vi pokušavate da predstavite od onoga što je dobro. Pomaka nekog ima, nije da nema. Gradnja puteva, dobra stvar, naravno da jeste. Ali ja sam, kad ste govorili, gospodine Mali, u jednom momentu kad ste završili neku od rasprava sa nekim od poslanika, ja sam vam odavde vas pitala, ajte sad, kad ćete malo o stanju u Srbiji. Znate, možete vi da pričate šta god hoćete, i poslanici većine, ali ne možete vi ubediti 105.000 penzionera, čija je penzija oko 10.000 dinara, da ste vi njima nešto dobro uradili. Niste. Ma ni tih 5.000 dinara ih neće spasti. Nije, a čak ako ste se odlučili za tih 5.000 dinara, zamislite vi koji je to apsurd. Najniža penzija u Srbiji je ova koja nije poljoprivredna, 14.000 dinara. Najviša 132.000 dinara. I vi dajete 5.000 dinara pomoći i onom sa 132 i ovom sa 14.000 dinara. Pa to je zaista ruganje. I kaže jedna koleginica da je populistička priča i da je potpuno nerealno i da ne bi bilo dobro da se procentualno povećale penzije, jer bi onda ovaj sa najmanjom penzijom dobio 1.500 dinara povećanje, a ovaj sa najvećom 10-12.000. I to govori danas neko ko će, kada budemo usvajali budžet za narednu godinu, govoriti suprotno od toga, jer vi kažete, ako je verovati, da ćete za narednu godinu predvideti upravo takav način povećanja penzija. Ali ako iskreno hoćete da pomognete ovom narodu i da pokažete da Srbija ima tih nekih zarađenih para, onda napravite potpunu rekonstrukciju penzionog sistema. Gospodine ministre, najniža penzija i najniža plata ne može biti manja od 37.000 dinara. Vaša statistika je rekla da je to minimalna cena potrošačke korpe. Kako može živeti neka porodica ako nema novca za tu minimalnu cenu potrošačke korpe? Vi ste prošle godine pričali kako ste dostigli magičnu cifru od 27.000, jer je za prošlo, odnosno za ovu godinu, minimalna zarada bila 27.022 dinara. Ove godine ste opet, kažete, preskočili magičnu cifru od 30.000, jer je sada minimalac će biti 30.022 dinara. Ne znam kakvo je to preskakanje prepona, kakve su to magične cifre. Dakle, postoji ta magična cifra koja mora biti u vrednosti od
37.000 dinara, koliko je minimalna potrošačka korpa. Nijedna penzija u Srbiji ne sme biti manja od 37.000 dinara, jer svako ko ima manju penziju ne može da preživi. Penzioneri su na prosjačkom štapu. Gospodine Siniša Mali, najniža penzija je 7,5 puta manja od najviše. I to je strašno. To je strašno. Povećavajte najniže penzije. Uradite da najniža penzija bude 37.000 dinara. Sve ostale penzije treba da dobijaju manji procenat da bi na kraju najveća penzija u odnosu na najnižu bila možda 3 puta, ne više od toga. A ne ovo što danas imamo, što je zaista strašno. Prosečna penzija je 23.335 dinara. Ko ima prosečna penzija se izračunava i na osnovu ove od 132.000 dinara, gospodine ministre. Dakle, te priče o tim prosecima, kao što pričate da će prosečna plata biti 500 evra, ali kažem, kad bude, najpre skočite pa recite hop. Ali i kad bude, i ako bude tih 500 evra, pa ko ima tu zaradu? 500.000 ljudi u Srbiji radi za minimalac. Prosečna plata se izračunava na osnovu raznih parametara, pa i na osnovu, recimo, zarada javnih izvršitelja koji mesečno zarade po više od 100.000 evra. Pa i njihova plata ide u ovaj prosek. Razgovarala sam ovih dana sa zaista odličnim ekonomistima i priznatim, ali ne želim da im ovde zloupotrebljavam ime. Ovako su mi rekli, gospodine ministre, kažite ministru Siniši Malom, neka nam omogući sve podatke koje mi tražimo, a ne da nam se daje na kašičicu i ono što hoće država da da. Neka nam daju sve podatke, pa ćemo mi s pravom naučnom metodologijom izračunati i prosečnu platu i prosečnu penziju i procenat nezaposlenosti i kaže, verujte, iznenađenje bi bilo neverovatno, zato što pravi podaci, kada bi se na osnovu pravih podataka ovo izračunalo, ne bi bilo ni blizu onoga što država pokušava da nam predstavi. I govorite o tom, kad je u pitanju povećanje plata u javnom sektoru. Vi nama, već 2 puta su te plate povećavane, vi nama nijedan put niste objasnili koji su kriterijumi vas opredelili da se nekom plata poveća 5, nekom 7, nekom 9, nekom 15%. To ste radili već 2 puta, krajnje je vreme ili da izađete sa konkretnim pokazateljima ili evo, mi smo u amandmanu predložili da svima bude 10% povećana plata. Pa onda smo posle razmišljali kudne, napisasmo 12% koliko ste povećali putarinu. Iste kriterijume koje ste imali da utvrdite da povećate putarinu za 12%, isto to uradite i za povećanje plate. I zašto smo rekli da je ovo predizborni rebalans? Vi opet u zakonu o budžetskom sistemu, izmenama i dopunama, gospodine ministre, niste predvideli da se skida zabrana zapošljavanja u javnom sektoru. Šta to znači u realnom životu? Znači, nastavlja da funkcioniše Srbija na određeno vreme. Znači, u izbornoj kampanji će se angažovati svi koji rade na određeno vreme, uz obećanje da će čim prođu izbori biti zaposleni na neodređeno vreme i svi će, kao i na prošlim izborima, morati da donesu slikan glasački listić i još određen broj glasačkih listića koliko im bude naloženo da moraju da donesu. Dakle, verujte, nemate sa čim da se hvalite ni kroz ovaj rebalans, ni generalno kroz sve to. Kad ovo kažem, mislim pre svega na svakodnevni život naroda, ljudi u Srbiji.
Nećemo da kažemo da ne gradite puteve, gradite, pozdravljamo, ali da narod živi bolje, ministre, ne živi. Poskupeo je hleb, poskupelo je svinjsko meso, poskupelo je juneće meso, malo je već poskupela struja, gorivo, poskupele su cigarete, poskupilo je su alkoholna pića, svašta je poskupilo, verujte, i ovo koliko ste vi predvideli povećanje, teško da će moći nešto promeniti u strukturi potrošnje, jer otprilike sve ono što se do sada kupovalo za ove pare bez ovog povećanja, to isto i možda malo više će se kupovati i kada to povećanje dođe na red, zato što zaista nije stanje ni sjajno, ni bajno. U Srbiji se u materijalnom smislu jako, jako loše živi. Hvala. Zahvaljujem.